I pa meni kad igrače, mi smo tu danas na hajvu, igramo dalje. Sad ću da kažem. Jao, vidiš što nas čeka tamo. Ja koliko počinje uopšte? Aha. Ajde. Ajde. Makni mi se jebati. Halo. I evo nas. Da, ovo je bilo S. Čudo to nešto bilo. To isto biti S. Zvane koji znaju da igraju. Jo, vidi ja. Jesi prešla? Reci da si prešla. Ne. Jer mi se nisu učitali člankovi, jebem ih usta. Okej. Gledaj da si malo deca, niko ne gleda. Jedi mi govna, be, gledaj ne mogu da pređem. Jedan. A, jel dobro fora tamo, kažu se. Jebem. Gdje je portal jebote u ništa? Neću čujem. Čekaj da vidim. Jesi prešla drugo? Ne znam. Treći. Jesam. Jebem te, mislim ovo ništa. Drago. A treće ovo zadnje? I četvrto. Valjda je četvrto, nema pojma. Zeleno nešto, sa par... Da. Prešla sam. Jevat, pogledaj zadnje. Pa ovo nema, pređem ni... Jao. Nema pogodim rupicu. Da me neko kolje, ja ne bi prešla. Gledaj, brat. Par ili da pređem. Ne, život ili da pređem. Život. Prešla sam, Sofija. I ja sam prešla. Mrš. Treća sam. Mrš! Igram Jedno sam prešla, brate. Šta je ova mapa, ja ne znam. Bila sam ti za čmara, brate. To ste! Ajmo. Ja sam onda poginula, jebati. A sam prešla ispred. Vidim ti ispred tebe sam. Iza bulješnice sam ti. Za čmara se kaže. Izvini, molim te. Ništa. Evo mapa ono od malo pre. Što mi se nisu učitali ponovo čankovi, jebem ih usta. Ponovo. Aaa, vodica! Prešla ispred. Ne jedi govna, Sofija. Prešla sam majke mi. Dođi u Niš da mi pređeš. Evo sad. Ranit ću se, Sofija. Nemoj ljubiti to. Mama, nemoj kas. Treća sam. Ma bravo. GG noobs. A jedi mi, gledaj ga. Jedem. Gdje da idem? Uza zid ti je voda. Ma ne seri. Ako te zanima. Još jedna mapa pa ću je pređem juče, brate mili. Šta je ovo? Ovo nema šanse. A, ste realni? A jeste, ovo. Unutra je voda u sredini. Vidla sam. A jedite mi govna, šta ste provili ove glupe mape? A... Nemam još 6 sekundi. Aaaa, gdje je portal? Koja sam? Jedno. I to je bilo sve za ovu epizodu, vidimo se sljedeće, like, share, komentar i subscribe se na naš kanal.